Ovako se pred početak premijere pozdravljaju glumci amateri u Aleksincu. Njihova Alisa u zemlji čuda, jedna od najlepših bajki o odrastanju, snažna je i ubedljiva, jer su pripremajući je iskreno uživali. Izazov jeste, ali je divan osjećaj biti Alisa u zemlji čuda. Nadam se da sam se snašla i Alisa je uspela. Alisa je uspela, zahvaljujući pre svega ljubavi prema svom pozorištu, bilo to amaterskoj ili profesionalno. Jedino što su uslovi tehnički malo skučeni, siromašni za ovakvu vrstu predstave, ali smo se mi nekako putem, ne znam ni ja kako, snašli da dobijemo tu vizualnost koja je jako potrebna ove predstave. A inače što se tiče ansambla, mislim da sam izuzetno zadovoljan njihovim radom. Gotovo je, devojko, možeš slobodno da se vratiš. Sem glumom, svi likovi su oživljeni odličnim kostimima. Kako amatersko pozorište u gradu poput Aleksinca može da napravi tako vizuelno zahtevnu predstavu? Što se tiče amaterizma u Aleksincu, s obzirom da imamo potpunu podršku našeg osnivača, to jest naše skupštine opštine Aleksinac, snalazimo se i za sada funkcionišemo bez ikakvih problema. Ludiše Širđija, Alisa, Limeni, Beli Zec i drugi će sigurno još dugo publici u Aleksincu pružati pravi pozorišni doživljaj.